Neo. Brate, ne mogu da skrzaš majla, jebi ga. Kaži kad možeš. 3, 2, 1, sad. Pa u džebe! Jebe mu mater. Nije te li spadne u palu? Da nisam u kadru. Ajde. A ovde već ulazim u kadru, tako? Ajde, sam već u kadru. Ušit ću se na ono čak. Već. Snimaš? Sad sam ispada, be! Hvala. Ja, treba sam na desno. Pa čekaj, će ga isečeš, ajde. Ajde. Ja uzimam. Treba da mi kao vratiš kusur, znači samo kusur, razmena kinte. Kapiraš? Znači sitan plan, samo razmene kinte. Novi jedan. Već nije novost. Reklamiraš, reklamiraš već nije novost. Reklamiraš već nije novost. Pa nema da kažem ko je zbog to što ja ne pokazujem, novi jedan znao koliko kusur da mi vrati. A da nismo mnogo brzo, da se čeka malo kad mi vraća kusur. Ajde, malo plak, ajde. Ono, šedom, ajde, četom. Samo šedom i gotovo. Sad. Kreni. Čekaj, čekaj. Sad, ajde. Već. Viš, ej. Ja situaciju, a? Čekaj da pozove hitnu pomoć. Viš, šta sad? Hajde! Čekaj sad, ajde. Pa nije zvonio telefon. Zvoni kako nije zvonio. Pa trebam da ga čujem, ali da snimam u realnom vremenu. Čekaj, stani. Znači ja kao sipam, čekaj. Pa ti to ne vidi. I šta drugo? Odajte malo. Gle sam ovo. Snimate. E sad ja izlazim već. Odlazi nam glavna glumica. Ćao, čao. Ćao. Čekaj, trebaš, još uvijek može da bude oko... Oh, fuck. Akcija!
Hoćeš opet? Ajde. Ajde. Akcija. Ajde. O, kolege. To je to, bre. Ovo je bilo... Ove, čorčeve, starajte. Rakiću, šta hoćeš ti da snimiš? Da se oni nađu i onda da snimiš krupni plan odatle? Ja ne vidim pa onda nas, pred nas da. Brate, ovo je fora. Onda se približi, imaš pet kadra kad su oni nalaze. Ništa ti ne trebao, svi su dobri. E, čekaj, koliko mi treba pričam, brate? Koliko to treba? I kako treba to se završi? Radi, vaje, snima... Ne, može, može, znaš... Ne, se završi da vi kažete, e, ajde, kao, ne. Da vidimo se, žurimo, znaš, kao vidimo se. Ne, pa mi treba da kažemo, je, znaš, ovo ili ga ne znaš, ili... Akci. Gde ste kolege, šta radite? Ne, gde ste šta radite, sa čekaj, brate, jebote, ajde, idemo, ajde, vodo, znači, no. Gde ste kolege, ono, pozdravimo se, onda te kaže šta ima novo, da možemo mi da... Ajde, dobro. Može. Gde ste kolege, šta radite? Jebote, šta treba nam sve? Bavre ste bolje da... Šta ima novo? Šta ima novo? Pa ne li bro, gde ste šta radite, šta ima novo? E bre, a što nisi snimao? Ajde, dobro. Ajde, gde ste šta radite, pa šta... Priđeš malo novo, snimao. Dobro, bratić, ajde. Gde ste šta radite, šta ima novo, posle? Dobro. Može, ajde. Gde ste kolege? Šta ima novo? Nemam ništa. Če, se treba pogledamo pre... Pa niste kao... Ajde! Ne, vi se pogledajte, ali kao... Snimaš je, rekao ću. A pogledajte se. Snimam. Ajde. Gde ste kolege? Pa ne gledate se! Pa no! Pa ti treba pitaš! Pa ti treba kažeš šta ima novo, pa onda ja i ovaj da se gledam. Neko, slobodno ti kaži gde ste kolege. Gde ste kolege? Ne, ništa sad. E, sad pitaš šta ima novo. Šta ima novo? Nemo ništa. Jeste izlazi učin ispit? Pa, ja nisam, on je bio. Pa bio sam, vrate, u Slavi. Čekaj, ali niste pogledali? To, jesmo kako nismo uvijek. Pogledali smo se, vrate. Jes, jes. E, to je okej, znači imamo to. Sad i slikaš i njega. Ajde, žali. Aj, kapčo. Ajde, može. Ajde, može. Aj, ova. Ajde, može. Gde ste kolege? Tu si. Šta radite? Šta ima novo? Pa šta je bitno? Pa bitno mi, brate. Šta ima novo? Ajde. Dobro. E, si ti malo preko da treba gađaš tekste, mora da skoro da ga promašal, zapamtite prilike šta si pričao, idemo odmah. Ajde. Čekaj meni na mesti još. Ajde. Može. Pa brate, ja se ne vidim, ja kad priđem pogledaj, tačno stojim iza tebe, kamera ti... Vidiš se, ne sekiraj se, ajde. Dobro. Ja da ne mrdam, a? Ne mrdaj. A znači mi da ne mrdamo, ajde. Gde ste kolege? Stani, ne, snima. Pa čekaj, pa prekini se, čekaj, treba da se pomere da... A sad se znate, a? Gde si imaš umjeri? Ovo ti ono, the behind scenes da izbaciš na internet. Ja ga idem. Ajde.